Evo nas na drugom danu u Denju Poker Mastersa, a sa nama je pobednik jučerašnjeg turnira, Predrag Vukomanović. Ćao, Peđa. Ćao. Pobeda juče, prvi turnir uvertira, danas dobra igra. Pa šta da ti kažem, to je igra mnogo, mnogo takmičara, mnogo sreće treba normalno pre svega. Trebaš imati neku koncepciju, šta ja znam, mislim, dobro sam igrao, morala je sreća me posluži, zadovoljan, prezadovoljan sam stvarno, nisam ni očekio, mislim, ne da nisam očekio, očekio sam da ću ući tu negde blizu, ali opet karta mnogo zavisi, ali sam presrećan, stvarno sam presrećan i nisam očekio će oko obradovati što sam pobedio. Trvo, lepo si otvorio ovaj event. Danas isto tako dobro igraš, ono što čujemo od drugih igrača u kazinu je da za ovo vreme, koliko godinu dana, koliko ti igraš poker, da često osvajaš turnire, pa očekivali bi da imaš više iskustva, je li tako? Imaš neki svoj adut u rukavu. Pa, znaš kako je, mislim, u suštini sve igre koje sam u životu igrao, ovo je jedna od mnogih igara koje sam igrao, da li s kartama, da li bez karata, napravim neku, vidim, znaš, učim, brzo učim u suštini, mada, kažem ti opet, ovde mnogo sreće treba, mnogo više nego na bilo kojoj drugoj igri. Lepa igra iz prostog razloga što se mnogo ljudi bavi ovom igrom, široke mase, ima sad i putem interneta. Evo, uglavnom ima mnogo ljudi. Brzo, za godinu dana sam napredovao, probam da menjam non-stop igru. Nemam neku koncepciju kao idem na keca, dva, kec pop idem, zavisi od igrača, zavisi od svega. Imam dosta uspeha za sad, ne znam dok će to traje. Ok, juče si pobedio, danas imaš odličnu igru. Šta da kažemo o javnosti? Na kom turniru nećeš učestvovati, možda sutra na main eventu ili Harold, gde imaju šanse za pobedu protiv tebe uopšte? Lepo od tebe, ovaj, kako se zove, učestvovat ću ovde na svim turnirima, a ovaj, pa mislim svako može da pobedi, nije to nikakav problem, ali ovaj, u principu treba menjati igru, to je moj sistem. Ima ljudi koji će vam tvrditi nešto drugo, ja tvrdim da treba menjati igru, da se prilagođiš igračima, a ne karti. Ali učestvovat ću na svim turnirima ovde u Beogradu. Znači šanse su im slabe. Pa, nek se bore. Evo, imali smo jedan upad ovde, Robinjo, gospodine Devolo, kao tvoj obožavalac, a htio da te pitam to Robinjo, građe ti baš i nije za futbolera, otkud taj nadimak? E, pa sad više nije, a bile, šali se, zvali su me Rob, pa Robinjo, kao nešto su me to prozvali, to je to u principu. Inače, futbol sam dobro igrao. Hvala ti mnogo. E, hvala i tebi.